Gospodine Milunoviću, vaša prva izložba u Pirotu, recite nam kakve su očekivanja na samom početku i šta je ono što ćete predstaviti pirotskoj publici, da tako kažem? Pravo da kažem, ja imam tremu, nikad u životu nisam imao tremu ni na jednoj svojoj izložbi, a ovo ja ne znam zašto, jer prvi put i vidim ovu galeriju i ja nisam učestvovao u postavljanju slika, oni su to sami rasporedili i ja sam se oduševio i vidim da ovi ljudi zaista znaju to da rade i vrlo su profesionalni, što me jako prijatno iznenadilo i obradovalo sam se. Pa evo, ovo je moja prva samostalna izložba u Pirotu, a izložio sam 20 slika, od toga 4 pastela, ostalo je sve ulje na platnu. Neka su slike starijeg datuma, pa može se reći onako po neka mala retrospektiva. Teme su razne, od pejzaža, aktova, u stvari imam jedan akt, ima tako, jedan dva portreta i tako. Mrtve prirode nema, ima nešto slično, ali i tako nije, ima razno raznih tema. A gde nalazite inspiraciju? Šta je ono što vas, recimo, u poslednje vreme inspiriše? Pa, kako bi to rekao, da budem precizan, to je neki svakodnevni doživljaj. Nekad mi se desi da idem ulicom i u sred gužve i nešto mi kao, što kaže, vrsne ili mi se upali lampica i to žurim u atelje ili da pribeležim neku skicicu ako ne mogu da slikam, pa onda to slikam. Inspiracije ima svuda po nas, zavisi to kako čovjek gleda i šta prepoznaje, šta vidi. Meni je to onako svakodnevica i nekako sam u tome sve vreme. Šta će ova postavka pokazati posetiocima galerije? Da li će prikazati vas kao umetnika i stvaraoca ili ćete nešto snažno poručiti? Pa, nemam ja neku naročitu poruku, to ostavljam gledalcima da oni dožive to na neki svoj način. Ja sam to slikao onako kako ja mislim da treba i ono što ja inače slikam. Gledalcima ostavljam da nađu nešto ili zanimljivo ili opet da iskritikuju, mislim, prihvatam sve opcije. Eto, to bi bilo. Hvala vam puno.